ajde, ne mogu ja dugo da čekam. Shvatiti mene. Moram ovo brzo da svršim. I završit ću. Takav mi je posao. Mnogo je bolje da sada ispričaš. Za tebe je bolje, razumeš? Vidiš da ne imaš kude. Tu smo. Nazad više ne možeš. To ti je valjda jasno, je li? Ti si pametan čovjek, intelektualac. No, hajde, počne. Govori, sunce li ti? Zašto si se buvao na stanici? Gukni. Gukni, golube, kad ti kažem. Nećeš. Propela ćeš. Je li da će? Hoće, hoće. Vidiš, stavit ćemo tu ovakav žar. Zavezat ćemo ga, a onda slijede udarci. Nogom, motkom, žilom, gde te ko zakači. I niko neće znati gde te udari. A ti možeš i da se braniš. Ostaćeš bez bubrega, polomit ćemo ti rebra. To je prva faza. Nikad nisi čuo za štampariju. Nećeš da govoriš, budalo. Hoćeš li da te rašerečim, pa da onda jezik odrešiš? Vuci, batilo, nema ti spasa. Ispričat ćeš ti meni sve. Ama baš sve. Šta je sa štamparijom? Ajde, progovorili su i drugi. Neki su samo suviše dugo čekali. A bilo je već kasno. Drugo je vidiš kad lepo progovoriš dok imaš obalu. A drugo kad imaš još samo jedno. Prvo ću ti izbiti jedno oko. Boli, a? A onda dolazi nared drugo. Batine nisu ništa. Nemam ja vremena za batinanje. Hoćeš li ili nećeš? Ti čupati. Razumeš? Ovako ćeš izgledati. Hoćeš li? Hoću. Dakle?